Kada izađu tvoji tekstovi, reci mi, da li ih pratiš na internetu, onako na YouTube-u, koliko pregleda ima, komentara i slično? Pa da, pratim, naravno. Da, lagao bih i većina kaže kao ne prate, veruj mi da i... Zato ti pitam, što većina kaže, ja to ne gledam. Ne, da, prate se u 16, mogu ti ja reći. Ispratim se, volim da sam u toku, iz kritike nešto novo naučim. Volim i kad je kritika duhovita, okej, znači polivajte, ali bar nek bude duhovito, no homo. Jedino šta ne volim je neosnovane neke prozivke, hejt i tako neke gluposti, to jednostavno, znaš. Baziraš još na to? Pa šta znam, ja sam već dugo u ovoj priči ogulao sam, pogotovo, znaš, da su mene prevrtali, ono, i prozivali na sve moguće načine, a evo, Foxy i dalje tu. Šta? Ja kažu za tebe da si iskren, kada gledam dole komentare, generalno više kaže ljudi kako iskren, ono. Pa šta znam, ono. Nemojte previše da vas zavara moja iskrenost.